Vulićević i Alivodić su zaista vodili glavnu reč u napadu Vojvodine. Još jednom Đurić ispada. Sreća Petrajković. Ali napad još traje. Odličan udarac. Ovo nije moglo se vratiti. Neverovatno, tamo treba da kažem da je Trajković uspeo da otkloni tu opasnost, međutim, ko bi mogao očekivati da će Fernando baš ovakav udarac da uputi u 67. minutu i dovede svoj tim sada već u ozbiljnu prednost. Ako smo govorili da Vojvodina sa 1-1 može da izbori produžetke, sada već mnogo teža situacija. Fernando je pokazao, u ostalom zbog čega smo ga toliko hvalili tokom prvog poluvremena, momak je sa jednim udarcem matirao Delača, izuzetan pogodak. Delač je zaista bio nemoćan. Ako je pogrešio kod prvog gola u ovoj situaciji, nije mogao ništa. Gledamo još jednom to. Ovde Đurić ispao, Žulijan uzeo loptu, sjajno krenuo u napad. On je u momentu bio zaustavljen, ali je sjajno odigrao povratnu loptu i sa nekih, 27-8 metara, prava bomba, gornji desni ugao, Fernando 2-0 vodi Šerif. Ovo nikako situacija nije dobra za igrača Vojvodine. Siguran sam da Nikolić mora nešto da menja u igri svog tima ukoliko Novosađani žele da postignu pogodak i dođu na korak do tog rezultata 2-2 koji su preželjkivali pre početka utakmice